predlažem da se postave crvene linije tamo gde se može braniti legitimno naš interes u međunarodnim institucijama, to je pitanje identiteta i kulture, i severa, zaštite Srba koji žive južno, i imovine. Mi nismo radili ništa na zaštiti imovine, imamo problem sa Trepčom, ništa nismo radili za zaštitom identiteta, imamo problem sa UNESCO-om u tom smislu, a danas još ne znamo da li ćemo imati zajednicu srpskih opština na severu. Svakako ne kao entitet kao što sam ja predlagao, nego kao neku možda nevladinu organizaciju. I veoma su različite politike. Vučić i Nikolić su prihvatili nešto što su govorili da je najveća moguća izdaja, da je to vele izdaja. Nikolić je govorio da će izborne kampanje 2012. godine će poništiti sve što sam ja u političkom smislu dao kao inicijativu i što je ispregovarala vlada Republike Srbije u tom trenutku kroz proces u Briselu. I sada i potpuno su poništili svaku svoju reč. Jeste li? Šta? Poništili svaku svoju reč. Budi. Vidite, on je kritikovao sad briselski sporazum. A šta je kritikovao u briselskom sporazumu? Vi znate šta piše u briselskom sporazumu? On ne zna. On je rekao posle toga nema zajednice srpskih opština. U briselskom sporazumu, suština briselskog sporazuma je zajednica srpskih opština. On kaže da je to nevladina organizacija. Što onda kritikuješ briselski sporazum ako se briselski sporazum ne sprovodi? Ja sam potpisao, kada je gospodin Dačić potpisao briselski sporazum, u potpunosti sam ga podržao, zato što mislim da je to bio najpametniji akt u teškom trenutku za našu zemlju. Ovde su odluke morale se donesu. Doneli smo odluke u kojima smo obezbedili da na regionu Sever u 4 opštine imamo policiju koja će bude pod srpskom komandom i gde će svi policajci da budu Srbi. Da ne može albanska čizma da kroči na sever Kosova bez saglasnosti ne samo NATO-a, već i lokalnog stanovništva, lokalnih Srba. Ja mislim da su to najveće garancije na koje ćemo se uvek u budućnosti pozivati. Znate šta, gde je ključna stvar koju je Vučić uspio da promeni kod našeg naroda? Pokušao. I još uvek je to pokušao, ali dosta se promenilo. Mi smo bili jedan strašno gubitnički narod, sa gubitničkim mentalitetom. Mi smo izgubili Krajinu, izgubili smo oko na Kosovo i Metohiji, izgubili smo mnogo toga. Prvi put se dešava da mi negde pobeđujemo.